Ipo svima ljudi, hoće mi se danas izigramo normalni ljudi vs. Ljudi. Prvo, kako normalni ljudi spavaju? Tako ljudi, tako ljudi spavaju. A sada kako normalni ljudi se češlja. O čoveče, kako ću da pojedem ove špagete? A kako nenormalni ljudi se češlja. Završena. Nećemo, kažem ti. A kako normalni ljudi jedu. U Los Angelesu smo, naći ćemo je. Ne, nećemo. A kako nenormalni ljudi jedu. A kako normalni ljudi oblače se. Wow, u kakvim si problemima, daj si, jel da? A kako nenormalni ljudi se oblače. A kako normalni ljudi pišaju. A kako nenormalni ljudi pišaju. A piš. Ok, tu je s nama Kičo. Sve rastuje prda. Ok. I još ovo posljednje. Kako normalni ljudi pričaju na telefon. Kako nenormalni ljudi pričaju na telefon. Kako si budala. I ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like i komentar. Ćao!